Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli. Subota, 15 časova, kanal Kurir televizije, još jedno izdanje emisije Divan Show. Verujem da ste spremni i ovog vikenda da se opustite i da skoro pa narednih 2 sata uživate u kvalitetnom, zabavnom programu. Ekipa koja realizuje ovu emisiju potrudila se da i ove nedelje opravda vaše očekivanja, a ja sam uviđen i siguran u to da ćete biti sa nama do kraja emisije. A kako i ne biste? Kada imamo sjajne goste, na moje veliko zadovoljstvo, u emisiju Divan Show nam po prvi put stiže Eva Ras. Eva, dobar dan, ovako zvanično, i dobro vi meni došli u ovu emisiju. Hvala što ste me pozvali. Vas uvek i svuda. Ja sam mislila da je to emisija gde su samo mladi i lepi. Pa lepi. Da. A ne mora mladi, ali dobro, vi ste mladi svakako. Mladi duhom. 45 dana i 83 godine. Dobro, računamo danas samo tih 45 dana, jel može? Dobro. Ovako, jel mi se dobro osjećate, jel je sve kako treba? Jako se lepo osjećam. Ja da sam neki vladar, ja bih svaki dan stavila da je praznik. Ja ću da glasam za vas kad se budete kandidovali, sviđa mi se ovaj. Izvolite, smestite se, da pozovem i ostale goste, pa krećemo sa emisijom. Hvala, Ivane. Još jedna dama stiže u naš studio, takođe po prvi put, ali naravno ne i poslednji, draga Nadežda Biljić. Nado, zdravo i dobro ti meni došla. Zdravo, bolje te našla, konačno. Konačno, po prvi put se družimo u divanu ili divnom šovu. Tako je. Ja sam ti dobro, divno, odlično. Uvek. Sve kako treba. Dobro, sad ovo je, da kažem, i gostovanje sa povodom, najavljivat ćemo puno lepih stvari, Nadežda se aktivirala, radi tvojom parom. Tako je, hvala Bogu. Muž, detenjice, kako su? Super. Super, sve je kako treba. Da kucimo u drvo, jest, sve je dobro. Hvala ti što si moj gost. Hvala tebi. Izvoli, smesti se. Hvala. I za kraj smo ostavili jednog sjajnog džentlmena. I on je po prvi put u emisiji Divan Show. Njegove uloge ste voljeli, volite ih i dalje, ali o svemu tome pričat ćemo u nastavku emisije. Branko Babović. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našao. Razmišljam da vas predstavim ime i prezime ili po ulozi koja vas obeleđa. Ovako, ime i prezime, pa ćemo onda u emisiji da obradimo i uloge i svašta nešto. Biće kako vi kažete. Jel da? Da. Kako to volim da čujem, jeste dobro? Odlično, hvala. Se radi punom parom? Da, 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 zaista da. I punom parom i kvalitetno. Ajde da ne otkrivamo sad sve, pričat ćemo u nastavku emisije šta sve radi, gde se radi i krećemo sa emisijom. Ovo je kod mene trajalo 3 dana, ja nisam znala gde sam, šta sam ja to jela, šta sam ja to šmrkala. Zaradio sam milione na tebe. Kako si zaradio milione na mene, Jezu? Kako ja nijesam zaradio? Ja ovo sad prvi put čujem, nemam pojma, ako i jeste, šta vam uradim, izvini, brate. Šta da ti kažem? E, dragi gosti, zvanični s ove pozicije, dobar dan. Dobar dan. Došli. Dobar dan. Nadežda, u samoj najavi rekao sam da imamo više povoda za gostovanje. Snimaju se pesme, rade se spotovi. Ko je glavni krivac za sve to? Glavni krivac je Toma, naravno, ko će drugi da bude, jest. Ali glavni krivci su moji saradnici, da konačno imam ljude oko sebe koji znaju šta rade i da rade u obostranu korist. Tako da ja jedva čekam da izbacimo tu prvu pesmu koja je već našla svoj put do publike. Da, ti si jedan deo malo otpeo. Jeste, tako je. I baš onako da ti kažem, narod je poludeo. Svaki dan stižu poruke. Kad će pesma, gde može da se čuje cela pesma, tako da ovo za par dana izlazi. O, lepo, lepo. I to je posvećeno sinu. Pa, dobro, pesma je posvećena u suštini svim roditeljima, tako da ovo je, eto, mene dirnula ta pesma zato što sam ja majka, naravno, da će da me poseti na svog sina, ali eto, pesma je generalno napravljena za roditelje. Branko, relacija, Beograd, gde sve? Što se posle radnih obaveza tiče, matična kuća Kosovo, srpska drama, naravno, u Gračanici. U zadnje vrijeme, u zadnjih dana smo dosta putovali, predstavljali se publici i u Novom Sadu, i u Beogradu, i na Kosovu, naravno. Slijedi nam inostranstvo, kao velika turneja po Kanadi. O, lepa. Sa više različitih projekata, naravno. Igrali smo sad ribarske svađe u Novom Sadu. Prije neki dan, prošlo je sjajno, Atelje 212, igrali smo najnoviju predstavu. Top je bio vreo.
jedna potresna priča, ali istinita. To Boban Skerlić. Režirano mi je Nena Todorović, a tekst je pisao profesor Kecmanović. Znam. Film je rađen po tome, sjećate se? Je, pa to je Boban Skerlić, ja njega znam, pa sam vezala za njega. Da, tako je, Boban je film radio, tako? Da, da. Tako da, sumnjivo lice, sad nas čeka Kosovo 26. 28. ženitba Gogolja u režiju Milana Karadžića. Vi radite puno parom. Ja iskreno ponekad se tako pogubim u naslovima, šta treba da igram. A kad počne, onda u redu. Da. Eva, vi? Šta radite, ja kako ću ići vredni? U Sibir. Ozbiljno? Da, mislim, tako figurativno. Prevodi mi se na ruski dva romana, pa treba da idem tamo. A prevodi se isto i na mađarski, da ću i u Budimpeštu da idem. O, lepo. A čekam dva filma da mi izađu, a jedan je portugalski film, a drugi je film Lordana Zafranovića, Djeca Kozare. A, da, da. To sam leto snimala, tako da, da nisam bivša glumica. Ko je to ikad mogao da kaže kakva bivša? Pa moje vršnjakinje je sve na staru slavu, a ja sebi dajem ordenje svaki dan što sam preživela snimanje kod Lordana Zafranovića. Ovo poslednje? Da, pa to znate, kad vi snimate film o logoru, vi kao da ste u logoru. To ne možete napraviti savršeno. Da sam bila 4 meseca u nekim potpuno brisanim prostorima sa 300 statista okolo, 100 glumaca okolo. Ozbiljna tako, priča. Tako da ne znam gde mi je glava, ali volim što sam bila u tome, jer ja mislim da bi tim nevinim žrtvama trebalo neprekidno dizati spomenik. I treba uvijek govoriti. Ali mene raduje da vi radite punom parom i filmu, i ako se desi ta Rusija, ali gde ćete sad u Rusiju kad je ovaj haos? Ne mogu, nemam ja 3 života da čekam da se završi rat. Mene su isto moji roditelji napravili usred Drugog svjetskog rata. I evo me, 83 godine. Da. Tako da... Ne, nego ja samo brinem da se, ne daj Bože, ne nađete posle na listi nepoželjnih. Ma ne, neka se nađem, jer nisam ni znala da u Rusiji toliko Jevreja živi. Da mi se knjiga prevodi zato što sam dobila nagradu u Jevrejskoj zajednici za taj rukopis. I knjiga je izašla u Banja Luci i zato me zovu, jer tamo ima jako mnogo Jevreja. Sjajno, lepo. Ali dobro, doćete vi meni i pre i posle te Rusije da mi pričamo i kako je bilo. A sada idemo na prvu zvaničnu igru, mada ovo nije igra, retrospektiva. Neva, krećemo od vas. Internet, hvala Bogu, da postoji i na njemu se nalaze puno nekih zanimljivih snimaka. Tako ćemo poslati Branko i za vas. I Nadežda, gledat ćemo neke zanimljive snimke koje imaju veze sa vašim karijerama, početci karijere ili neki zanimljivi momenti, pa ćemo da komentarišemo. Evo, krećemo od vas. Izvukli smo neke 3 zanimljive... Ali fantastično ste izvukli, jer ono iz ljubavnog slučaja, budalanti, antitalenti, čak koji se bave filmom, nisu primetili da ta mačka sama dođe kod mene, a niko ga nije uhvatio za uši i stavio na moju zadnjicu, nego ona ide. A to je film, a nije film da uhvatite mačku i stavite. Da. A to je za to vreme, čini mi se da je pisalo 67. neka, verovatno nije bilo kao sad kad bi se ta scena pojavila. Bilo je šokantno. Mačka, ako ne budem umrla skoro, napisaću roman o toj mački, jer u svakom kadru je druga mačka. Jer mačka ne želi da glumi uopšte. I onda nekako vi uradite jedan kadar s jednom mačkom, pa onda trče po gradu i vataju druge mačke. I zato je crna mačka u filmu, jer svaka crna mačka je ista. Ista, bravo. Da ne možete razlikovati. Drugi snimak? A drugi snimak sa Žižom Stojanović, to je Siniša Pavić, koji je najveći pisac ovog podneblja. A ovaj treći, to mi je, i tamo je isto ne Žiža, nego Jelena Čvorović, da mi je drago što je tu ponovo sa nama. Da, i u kadru videli smo i fenomenalnu Ružicu Sokić. Jeste, tako da. Mi koji smo gledali tu seriju, koju smo voleli, mislim, ja i dan danas gledam, ne znam
koliko puta se reprizira, meni je podjednako zanimljivo. Ali kako su generalno izgledala vaše tamo snimanje? Se družili vi međusobno na tom ranču prokletih? Ne. Sa Ružom sam se družila, ali i sa Ružom sam prestala. Jer kad je život dug, onda vi imate svakojake doživljaje. I jedan put me je Ruža zamolila da joj napišem monodramu. I ja sam napisala i ona se silno uvredila da je to bila baba od 70 godina. A onda posle sam ja od te monodrame napravila TV dramu, a onda su nas bombardovali pa ne bi ništa od toga. I onda sam od te TV drame napravila roman Kuća na prodaju, koja je imala bezbroj izdanja. Aha. I tako da je to fantastično da Ruža nije mogla zbog sujete da ne igra, a da je ona igrala, onda bi to 20 godina pre postalo slavno delo. Jer kad se objavilo onda... A televizija tamo njima je roknula bomba u zgradu da... Da. Radomir Putnik nije kriv što nije ni pročitao tu dramu, tako da... Poslednji snimak, vaše učešće u Farmi... I... To je isto fantastično, to... Ja sam, kad sam izašla sa Farme, onda sam ja to gledala. Aha. I to je bilo, zato je to narod toliko voleo. Marijan Rističević i ja smo tu imali jedan ogroman, kako bih rekla, sukob, gde je on... solidarnost tako smatrao da nije ništa, a ja tvrdim da svet počiva na solidarnosti. A i rekao je jednu rečenicu kad bude izašao, kad se bude završio reality, da ćete dobiti tužbu, jel vas tužio ikad? Jok, a naprotiv, mi smo se svi pomirili koji smo se tamo svađali. Pa, na kraju krajeva svi kažu krilatica, to je bilo u realitiju. Pa je, to ljudi ne znaju da je to 24-časovno radno vreme. Ne daju vam da jedete, ne daju vam da spavate. Naš stalno... četvor koji sedimo ovde znamo. Pa, mislim, mi smo svi bili. Slično. I to su, ali to je osnova realitija da vam ne bude ugodno. Jer onda su, da, ja sve maštam da će Željko Mitrović da napravi reality gde će nam sve dati šta želimo i da se družimo ko neki džetset. Evo, javljaju mi da baš o tome razmišlja sad. Pa, kad god me zove, uvek su ovakvi reality. Da, pa i sad u ovoj eliti svakog ponedeljka kad gledam, oni se džapaju tamo zbog nekih lažiranih para i nemaju šta da jedu i sve je ostalo isto. Ili imaju previše da jedu, nedeljno jedan put, dva put. Jednom. Jednom da. Imaju previše, šest dana nemaju ništa. A onda, jeste. Nado, da vidimo šta smo iskopali na internetu kad ste ti u pitanju. Ajde. Kaže, je li Nada bila u realitiju? Kako? Normalno, pa svi smo ovde bili. To je preduslov da se gostuje u emisiju. Izvinite što vas nisam gledala. Lepe uspomene. Lepo. Prvo je Zvezde Granda 2008. Tako je, 2008. Po čemu pamtiš i to takmičenje i generalno učešće? Pamtim po mnogim stvarima. Prvo, pamtim po lepim poznanstvima. Mi smo stvarno bili ekipa, fenomenalna ekipa. I dan danas, eto, kad se vidimo negde na nekom snimanju, uvek se srdačno pozdravimo. Stvarno smo bili ozbiljna ekipa. Pamtim po toj euforiji koja je bila oko mene tad kad sam se prvi put pojavila. Mislim, meni je sve to bilo nestvarno. Aha, da. I, mislim, pamtim po areni. Da, vi ste pevali. Da, mi smo pevali, mi smo imali finale Zvezde Granda u areni koja je bila prepuna. Da, onda posle toga se desile Pinkove Zvezde. Tako je. Pa se desio ovaj reality, ovo je konkretno drugi snimak je bilo za Drugovizija. Jeste. Gde ste ti i Toma zajedno nastupali. Pa da. Generalno učešće u reality, ako izuzmemo sjajno pevanje u drugom i u trećem klipu gde su svi plakali kad si pevala, pamtiš po dobrom, po lošem, s ove distance, ono da mogu da vratim vreme unazad nikad više ili životna škola, kako gledaš na to? Pa, naučila sam u životu da pamtim samo lepe stvari i naravno svaka situacija u životu je životna škola. Bio reality, bila emisija, bilo takmičenje, sve je životna škola. Život je jedna velika škola u kojoj u suštini ništa ne naučiš.
Uzalud naučiš. Uzalud. Da, da. I onda svaka nova situacija koja te zategne u životu, kapiraš da zapravo ništa ne znaš. Jeste, zapravo ništa ne znaš, tako je. Upravo tako. Branko, da vidimo šta su spremljeni kad ste vi u pitanju. Ajde. Lepi snimci kad ste vi u pitanju. Prvi, lepota poroka, onoliko gledan, čim si nagrađivan film i... Jedan od legendarnih filmova. Da, to je bilo neko sjajno vreme. To je, redite, Živko Nikolić u pitanju. Mm-hmm. S njim sam zaista dosta radio. To su kje moje mlade godine. Kasnije je došlo Ime naroda, pa Čudo ne vidio, pa onda serije originali koje smo snimali ono vrijeme. Serije se nisu snimali baš duži vremenski period, to je bilo 9 mjeseci snimanja. Sad je normalno da serije neke snimaju po par godina. A 90. godina, boga mi, neke serije nije baš to. Mm-hmm. To je bilo ono vrijeme i krize, inflacije. Da. To je... Ali interesantno da sam tad najviše radio, kad je bilo najmanje para. Nekako dva dobra ne možeš spojiti nikako. Filmovi su bili tad zanimljivi, ali kad radiš neki genijalcima, onda to ste zaista u trajnom sjećanju. Mm-hmm. Ide samo snimanje kao snimanje, nego razgovori s tim ljudima i posle snimanja, pa u pauzi, pa... To ostavlja zaista jedan snažan utisak. Najgore je kad sve završi, onda svi idemo kuća. Da, kraj. Onda je... I onda neizvesno šta. Tako je, onda... Tužni smo svi kad se završi film. Mi bi željeli da to traje 3 godine. Policijska stanica je u to vreme kad se emitovalo u sklopu Granda bilo nešto od najgledanijeg na našem programu. Najgledaniji zabavni humoristički program, čini mi se. Pa znate šta, ovo je televizijska varijanta. Naravno, pozorišna varijanta je malo drugačija. Iz prostog razloga što ima početak, zaplet i kraj. Aha. Traje sat i 40 minuta. Ljudi su to zaista gledali. Mi smo radili 4 dijela policijske stanice. Svi su branili svoje likove sredstvima kako ih brane. I ti likovi su bili tako mili ne samo kod nas, u čijem svijetu. Uh-huh. Gdje god ima naše populacije, bez obzira da li su to Hrvati, Srbi, Bosanci, u cijelom svijetu je to bilo gledano. I pravda vam kaže, ja ono vrijeme, bio sam konsiljer ekipe, pa sam vodio malo zabilješke, gdje mi to igramo, kad. Aha. To je fascinantan podatak. Ja sam prestao da brojim predstave kad sam došao do 2000 odigranih predstava. Fenomenalno. Samo policijske stanice. I više sam prestao da to pišem i da vodim računa i da bilježim to u knjigama. Još ako ste zarađivali na osnovu prodatih karata UIH-a, milioner? Pa išlo se na to, naravno. Imali smo svoje organizatore, Slovenija, Hrvatska, Makedonija, Australija, Amerika u to vrijeme, tako da... Uglavnom, više su drugi pobrali kajmaka nego mi. To uvijek, to uvijek tako. Pa proizvodnja najmanje uvijek zarađuje. I posljednji snimak koji smo vidjeli, normalno, ako smo vidjeli Evin reality, Nadeždin i vaš reality smo vidjeli. To je koja sezona Farme bila? To je bila prva. Prva? To je bila prva. Mm. Pristao sam poslije jedno 6-7 dana ubeđivanje producenta. Aha. Nije sam ja to nekako, činilo mi se da nijesam, da ništa nijesam znao o tome, da su to već, da je to Švedska radila, da je to Švedska licenca, da je to šta znam. Pa je bilo tu pregovora 5 dana. Mm. Ali me kupilo to iz prostog razloga, kaže, nemaš mobilni telefon. Uf, prvo sam se to obradovao, uzmu ti mobilni. Znači, odmah produžetak života, bar 6 mjeseci. Drugo kaže, to je Farma, nemaš šta se jede, nemaš, od bašte se živi, domaće životinje, čuva se, mora se, mene, sve to privuklo. Mm-hmm. Iskreno. A što vas je odbilo pa se toliko pregovaralo? Ja sam bio upućen dovoljno u startu, šta je to? Aha. I to je veliko osustvanje, obavez u pozorištu, pa dok se to sve uklopi. Mm-hmm. Ali to je bila divna ekipa, ta prva Farma. Mogu vam reći da je to, kad nikada nisam gledao sebe u životu. Tako da, ali s jedne strane, gledajući reakcije posle ljudi na to, to je zaista bilo u pravom smislu jedna didaktička, obrazovna priča. Jest. Šta rade slavni ljudi na selu? Čini jesu uslovi. Da li se to kasnije skvarilo ili nije, to je, nije do mene da pričam. Normalno, ali, da. Nije. Ali jedno divno iskustvo. Bar do 3. sezone nije. Da. Ste vi i Eva bili u 3. Jeste. Jeste. Da, do tad nije stvarno. Sad ću ja da vam podelim ove palice. Eva, podelite ostalim gostima po jednu palicu. Idemo na igru koja se prvo zove... Prvo sebi. Hvala Bogu. Bog je prvo sebi bradu napravio. Hvala. Igra se zove Dezinformacija. Ja ću da čitam, krećemo bukvalno ovako. Idemo Eva, Branko pa Nadežda. Ja ću prvo da vam čitam o Evi neke informacije ili dezinformacije. Ako vi mislite da je to tačno što sam ja pročitao, pokažete smajlija. Ako mislite da sam ja možda slagao, vi pokažete tog tužnića. A onda će Eva na kraju da kaže da li je to istina ili nije.
onda ja ovde ne učestvujem. Vi ne, vi na kraju samo aminujete to. Evi Ras pravo ime je Eva Marija Balaš Wagner. Da li mislite da je to tačno ili netačno? Branko kaže tačno. Nadežda kaže tačno. Nije tačno. Eva Marija Balaša Wagner Stević Ras. Znači, hvala, hvala mi... Fali vam dva. A šta je Stević? Jesmo imali kompletnu informaciju. Da. A šta je Stević? Ras. Ras je imao Stević Ras? Jest. Znači koliko se... 1, 2, 3, 5 prezimena se ima. Jest. I to se stoji u ličnoj karti? Jest. Ko da sam španska kraljica... A ozbiljno stoji vam to sve u... Sve ima u ličnoj karti? Pa nema sad, ali je bilo. Gospode. A ono u matičnoj knjizi ima. Juju, da, zanimljivo. Eva je imala loše iskustvo sa Bikovićem, Milošem Bikovićem, glumcem. Ne znam, ajde reći ću. Ne, zato što ne znam. Branko kaže, misli da zna ili misli? Ili je čitao novine, ili... Nešto mi je poznato sa Levinestra. Eva? Pa kao što sam se borila za solidarnost, tako isto kad sam se ja borila za Lečića, ja sam se borila i za Bikovića, i za sebe, i za vas, i za to da naša država bude pravna država. A onda sad ovaj slučaj što se desilo Bikoviću odjedanput, kao to je slučaj, a kad mi ovde kod kuće stradamo, onda nije slučaj. Tako da je tačno. Tačno. Portugalski reditelj Andre Gil Mata, tri reči, snimio je film Kako sam se zaljubio u Evu Ras na osnovu njene karijere. Da li je to tačno ili nije? Pa meni simpatično. Nemoj da mi tražite da ponovim ime od čoveka. Simpatično mi je lepo. I meni to lijepo zvuči, da vidimo ovako. Eva, da li je to tačno? Pa delimično je tačno da ja sam centralna figura u njegovom filmu, ali je taj film nije o meni, nego o Crnom talasu. Gde sam ja bila zvezda. Znači tačno. Eva je konzumirala nedozvoljene supstance. Da li je to tačno ili nije tačno? Šta vi mislite ovako kad je pogledate Dalmon Dele? Mislim da nije o tome treba se tako pričati, pisati, ali ajde. Pa šta je to sad, Nadežda? Pa ne znam, nisam upućena i mislim da ne bi trebalo ni o kome se tako pisati, da jeste i da nije, ne bi trebalo da se priča o tome na takav način. Ali, Nadežda, ja sam to sama pričala. E, ok. Da, da. Jer je, ja mislim da mi imamo i neku obavezu kad se bavimo javnim poslovima. I ja sam pričala da sam probala i da sam imala sreće što mi se nije dopalo. I da ne treba probati, to je bila poenta. Slažem se. Bravo. Slažem se, bravo. Ali sam ja lepo upakovao nedozvoljena supstanca, stavio mašnicu. E, okej onda. Ko ne razume još bolje. Sam se trudila kad sam pričala o tome da to bude i pomalo komično. A pošto su sad društvene mreže, onda svi su... Ne svi, nego mnogi su inbox prisali šta sam ja to jela, šta sam ja to šmrkala kad je efekat bio takav. A koji efekat je bio beše? Pa ja sam kokain šmrkala. Jer sam, moj muž je bio narkoman, ali u tom vremenu se nije znalo, ne Ras, nego moj drugi. Otkud to tad u to vrijeme? Pa u to vrijeme bilo je i tad. Bilo je, da. Pa bilo je, pa znate da... Samo je to bilo sramota tad. Otkad ima čutanstva, ima i narkotika. Da. Koji efekti su bili? Ali, pošto sam ja sama to probala, ja sam se od prvi put predozirala. I zato je to bilo tako. Mogla sam i da umrem. Mislim, nije smešno, nego vi kako pričate. A moj muž je stalno govorio da on neće da me uvede u to, da je kuća puna toga i da kad hoću da ja to sama uzmem. A šta ste rekli, koje ste, halucinacije ste imali nešto? Šta je bila? Molim? Halucinacije ste imali neke? Pa to je kod mene trajalo 3 dana, ja nisam znala gde sam. Da sam posle od komšija čula da sam ulazila u tuđe stanove, da sam svašta radila, a ovi pravi narkomani bi voleli takvu drogu da radi. Što bi rekli, dobro radi. Da, dobro, dobro radi. Iako i nikad nije bio problem sa kim će da deli kadar, pojedini nisu bili oduševljeni kada treba da rade sa njom. Pojedini glumci, normalno.
Pa koji u svakom poslu? Pa ja nikad ne pitam ko će mi biti partner. Aha. Ja sam akademska glumica, završila sam visoku školu za to i nas su tamo učili da podela uloga nije naš posao. Mm. I učili su nas i mnogo toga više, da moramo biti časni ljudi i da ko smo mi, da nećemo igrati sa drugim kolegom. Očigledno da se taj predmet posljednjih nekoliko godina izgubio sa vašeg fakulteta. Izgubio se, ali ja nisam izgubila. Ne. Isto smo učili to da mi koji se bavimo kulturom, da mi ne treba nikako da uzmemo učešće u političkom životu, jer naši proizvodi pripadaju svim strankama. I to se izgubilo? Potpuno se izgubilo, ali ja nisam. Bravo. Da ja niti se bavim politikom, niti nikada nisam pitala ko će da igra sa mnom. Pa, vi ste, evo dokaz ide, kada vas zovem u emisiji, nikad ne postavljate pitanje s kim gostujete. Nikad ne. Nikad ništa, da. I meni se dešavaju vrlo neprijatne stvari kad ste me sad podsjetili na Marijana Rističevića, da sam ja i sa Vendi sedela u emisiji i ja sam sa njom ljubazna, ona sa mnom ne. Mm-hmm. Tako da nije to baš dobro učenje što su me naučili. Pa, vi ste možda negde preučili malo, malo više ste učili. Pa ne, uvek sam bila loš đak, ali neke stvari sam, na neke sam se primila. Neka, nemojte vi da se menjate, vi ste meni takva super. Branko, sad o vama čitam podatke, evo sad vi i Nadežda pokazujete s palicama. Kursadžije su mu mnogo donele, ali i odmogle u karijeri. Da li je to tačno ili je dezinformacija? Nadežda misli da je tačno. Ja isto mislim da je tačno. Evo misli da je tačno. Branko kaže šta? Pa, tačno. U principu je tačno. Kad saberemo sve, kad malo vrati čovjek film, kad reminiscenciju čovjek napravi plus minus, to mnogo muke donese privatno život, što je najgore. Zato sam bi vjerovatno i vi i koji doživjeti tu nevjerojatnu slavu, onda čovjek kaže u određeno vrijeme da ima milion evra, dao bi da me niko živi ne prepozna. Ne, ja ne, ja volim što... U redu, u redu, naravno. Ne, ne, sve tu u redu. Svi mi volimo to. Aha. Ne kažem ja, nije to baš... Ne bi bili javne ličnosti da ne volimo. Normalno. To kad preraste u paranoju, pa to nije normalno. Kad ne možete niđe potpuno, sa sobi... Ja sam mislio da će to vremeno onda splasne malo, međutim sve je gore i gore. Nije sve, ja sam oduševljena. Gore i gore po znacima navoda, mislim, već je pritisak, hoće to da kaže. Pa, svi ovi tupavi intelektualci govore protiv realitija, a ja sam toliko ponosna, to je bilo pre 13 godina. Da, 13, da. I ljudi me još uvek pitaju i fotografišu se sa mnom i još uvek se sećaju koliko gogolja se zaboravilo za 13 godina. Tako je, da. Jeste. Tih velikih pozornosti. A iz druge strane, Eva, kad te obilježi neki lik u našem poslu, koliko je to dobro, toliko ti oduzme na drugu stranu. Ja se to pominjem, često napominjem i mislim da je to velika istina. Nije to samo slučaj sa mnom. Da reditelji jednostavno misle u neko doba da ti drugo ništa ne znaš da radiš, da. Taj lik. On dobije toliku snagu i moć da počinješ, koliko si god dobar, počinješ da smetaš u nekim u konceptima druge. Pa vi mnogo filozofirate o tome, Branko. Ne, ne, ali to je riječ pa drugih. To nije... Ja sam toliko srećna što sam igrala u srećnim ljudima. Aha. Kako ne? Da ja bih sve dala one druge slave. Samo da mi niko ne uzme to Smiljko. Da sam bila Smiljka. Da. I sad kad sam dolazila kod vas, isto tako, neka deca, jer to roditelji imaju one kasete i puštaju im. I jedno dete koje je malo, ima 5-6 godina, kaže, e ne, Smiljka. A to je sjajno. Branko, je li vas na ulici... Ja sam vrlo ponosan na to i zadovoljan, naravno. A je li vas na ulici preoslovljavaju sa Branko ili sa Đuro? Đuro, svi. Đuro, pa da. Par prijatelji koji me dugo znaju, Banjo, to mi je i kunevam se Branko, ako me neko jasno ne okrene. Ja. Vi ste već navikli da ste Đura. Tako je. Pa da, to je to kad neka uloga obeleši. Da. Zbog piratske prodaje kaseta izgubili su svu zaradu za kursadžije. Da li je to tačno? Sigurno je tačno.
Eva kaže, jer svi nas jeste. Kradu. Ja ne verujem. Nadeš da ne veruje, Branko će reći istinu. Znate šta, kad se pojavili mi s prvom, aha, to je bio VHS. Pa da, kaseta. A onda nije mogla ona da se kopira, kao kasnije kad su izašli vidi. Da, CD-a. Ja još da vas pričedam, naravno da su tu ljudi vjerovali ili ne, ja nijesam na društvenim mrežama. Ali putujući po svijetu, ljudi su zahvaljivali, pa ti dođe do broja, hvala ti što postojiš, zaradio sam milione na tebe. Kako si zaradio milione na mene, Jesu? Kako ja nijesam zaradio? Da je meni milion. Ne, ne, a ja radim, pazi. O. A oni od prodaje divljačkih kaseta. Nikad ne zaboravim par situacija. Beč, sjedim, fino je vrijeme, terasa. I tu neko društvo. Kineskinja neka prodaje te DVD. Ona u ruci drži, to ide, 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 ali ja vidim. Ona gleda onaj CD pa gleda mene, pa primakla se tako, ja sjedim pije kafu. Primakla pa gleda, šta je ovoj ženi, šta ova gleda ovo? Pa čovječ, oni prodaje tvoje DVD-e. A ja na zvodnoj stranici, pomota, i ona me prepoznala. Ja je zovem, daj da kupim, pošto nikad nije imao DVD ko se, ja nema ni 39, smo izdali, niko iz ekipe nema ni jedan. To mi nismo gledali. Ona pobježe. Ja za njom engles, ne bojte se, neću ništa, dajte mi da kupi moj. Pobježe žena, to je toliko bilo pirateri, to ima i sad. Ima i sad, ali... Mada se nešto tu izgleda i promijenilo, yes, neke su da kazne gore, do vodno zabrane. Ali činjenica je da su mnogi ljudi uživali, što mi postojimo. Da. U tom materijalnom smislu, zarađivali baš pristojan novac. Treći, Branko se ove godine ženi po drugi put. Da li je to tačno ili netačno? Reći ću ne, ali mislim, ne znam, privatan život. Pa dobro, ali ovako pogledaš čoveka i šta misliš? No, dobro, da, šta ako, su da, ako se ženi drugi put, nek se ženi i treći. Nek mu se sreća. Ali vam je poželjela i treći, znači da vam ne uspe ovaj drugi brak. Ne, reko, ako se ženi dva puta, se ženi tri put i četiri. Eva isto kaže ne. Pa zato što ja Branka poznajem kao čoveka koji poštuje tradiciju i ne mogu da verujem. Šta to znači po tradiciji? Pa... pa po tradiciji njegovi vršnjaci se više ne ženi. Sjajno. Kako je ovo lepo upakovala. Ja ću kratko odgovoriti, za sad ne. Ali se ogradio, kaže, za sad. Da, u srcu. Međutim, ako je dan zaljubljenih, Sveti Valentin, mislim da Spasov dan treba da bude dan razvedeni. Tako da vi šta slavite, oba praznika? Da. I Spasov da nam... propalo mu je snimanje jednog filma jer nije hteo da obrije brkove. Da li je to tačno ili nije tačno? Nadeš da misli da jeste. Ja isto mislim da Eva jeste. Eva isto misli da jeste. Jer Branko? Ja takvog Branka poznajem. Da li je to tačno? Jeste. Ja pitao je film neka serija nešto. Mm-hmm. Bilo je to duše prije 15-16 godina. Mm-hmm. A jedan mi je film otpao skoro. Tražili su mene, fina je tu luga i dobar je film, ispao na kraju enklava. Mm-hmm. I Savo Radunović, producent, s kim se radio nekog filma, divan čovjek. Kaže, radujem se našoj saradnji, nijesmo davno radili. Imaš divnu ulogu da voziš autobus, pun djece, on je gore Cetinjen. Rekao, Savo, jadan, ko da vozi autobus? Kaže, ti, ja neću da vozim autobus, pobiću i djecu i vas i sve, ne daj Bože. A naučit ćeš to za 15 minuta, ma neću da učim to da vozi. I nijesam zaista to radio, jezdit će kasnije, koliko znam. Dobro, bitno je da se vi niste pokajali oko uloge. Ma, znate šta, to... neke druge stvari utiču. Kad nešto nisi radio, kad si bio mlad, ja ne volim auta, ne volim automobil, ne vozim. Ništa. Tako da sad nešto... Tako da ste onda dobro odlučili. Ma, da. Šta mi je ostalo? Na snimanju filma Lepota poroka izbio je ozbiljan incident kada se posvađao sa jednim kolegom. Da li je to tačno ili netačno? Svađe su normalne svuda, tako ja, da bi ja rekla da. Ja ne mogu da verujem da se Branko posvađa. Onda se pogrešno... Eva je sjajna, Eva, da, ona je pogrešno krenula, ali da. Ovo je ta... To znači da se ne slažete s ovim što sam ja rekao. Da, ne slažem. Dobro. Nijesam, odgovor je nijesam, zaista. Omašila sam. O, nema veze neka, ali ja, sviđa mi se. Ja sam toliko neprijatna i Branko uvek me istoleriš. Ali meni je super da vi priznajete da ste neprijatni. Pa jesam, takva sam, šta da radim. I nije vam loše zbog toga.
Pa ne radim ja to namerno, ali kad se to dogodi, ja vidim da ljudima to nije milo što sam uradila. Ali šta da radite? To se već dogodilo i gotovo. Sad čitam o Nadeždi neki podatke pa da vidimo koliko je poznate i da li je nešto tačno ili nije tačno. Dobila je ponudu da sa izabranikom Tomom snimi svoj reality. Da li je to tačno ili nije? Branko kaže da nije. Ja isto mislim da nije. Eva misli isto da nije, Nadežda? Nije tačno, ne. A, da dobijete? Nismo dobili nikad takvu ponudu. Znači, a kad biste dobili, ili biste prihvatili vas dvoje da imate kao svoje, kao Kardashiani, kao... kao Goca i Raša? Ne znam, mislim da to nije za nas, da to nije dobro nikako. Više puta je na svojoj koži osetila miniranje kolega. To sigurno, jer to, ovo treba da pokažete. Znači, slažete se samo. Branko kaže da nije. Kakav optimista od čoveka danas. Kamo sreće da ste u pravu. Da. Kamo sreće da ste u pravu. Istina, pa ovako se razvi diskusiju. Ne možemo mi sve pogoditi, onda nema nije zanimljivo. Pa jest. Pa naravno, mislim, estrada je kako bih ti rekla, jedna bara puna sujetnih krokodila. To je strašno. I to nikad neću shvatiti zašto se toliko osjećaju ugroženo do te mere da su spremni na sve da te sklone. Ne znam zašto je to tako. Ja mislim, meni ako se neko ne sviđa od kolega, ja sigurno neću ići da mu poturam noge i da ga sklonim da ne radi ovaj posao. Mislim, to je budalaština po meni. To više ne radi ni deca u vrtiću, iskreno. Ali dobro, ima nas raznih. Mislim, mene ne mogu da sklone nikad zato što ja... pevam i ja znam da pevam i znam da radim svoj posao i smatram da svako ko radi, ko zna da radi svoj posao i ko ga radi iz ljubavi, naravno svi ga radimo za novac, niko nije galjiv na pare, normalno. Ali prvenstveno iz ljubavi, kad radiš ono što voliš i što znaš da radiš, ne može ti niko ništa. I kada radiš pošteno, sa ciljem da sebi napraviš dobro, ali da drugog ne oštetiš. Da. Ta ti ne može niko ništa. Susrela si sa brojnim predrasudama o njoj. Jel misli da je čula mnoge predrasude o sebi? Pa mora da se čuje, jer to mi smo... ovde podneblje gde čim neko ode, odmah ga ogovaramo. Slažete se, samo niste smeškom mi pokazali, ali da. Slažete se. Branko sad aminuje. Nijeko je hteo da okrene onog da kontrira, ali zna da je ovo zapravo istina. Pa mislio je da ja kontriram, a ja mašem. A vi mašete. Nadežda, i ovo je verovatno tačno. Pa mislim, gradske priče prate i ljude koji se ne bave javnim poslom, a kamo li mi koji se bavimo javnim poslom. Ali ima nekada te posebno iznervira da kažeš, ali dokle više nema veze sa životom? Ima mnogo stvari koje mi idu na živce. Mislim, ljudi nekad nemaju meru i granicu, ali to sve prođe. Kako dođe, tako i prođe. Ja se izneviram za sekundu, smirim za pola sekunde, tako da sve to prođe. Dobro je onda. Više puta je bila prevarena od strane nekadašnjih menadžera. Da, sad gledaju da vidimo resorska škola šta radi. Pa ja mislim da jeste, jer ne zarađuju samo ono piratskim izdanjima na nama, nego to je isto strašno, pregovarati. A ja se od toga branim tako da ne pregovaram, nego tražim da potpišem beli ugovor, pa nek upiše šta hoće. Nado, je li tačno? Pa mislim da će svako da se složi sa mnom. Ovaj posao je takav da 90% ljudi ne interesuje, na primjer, evo i u njihovom poslu, da su se oni naspavali za, ne znam, za seriju danas ili za film, da li ih boli glava, da li mene boli glava, kako ću ja da stignem na svirku, njih samo interesuje svoj procenat i to je to. I to je tako, to je nepisano pravilo u maltene svakom poslu. Tako da, mislim, ali bilo je svega i svačega. Bilo je miniranja raznoraznih, bilo je raznoraznih otkazivanja svirki, pa pošalju nekog drugog umjesto mene i tako. Šta mislim, ljudi se uvijek bore prljavo za sebe, ali zato ne traju dugo. Tokom takmičenja u Zvezdama Granda, jedan pevač bio je zaljubljen u nju, ali nesrećan. Dakle, neuzvraćan. Ne jedan, nego ja mislim da je moralo biti mnogo njih.
Vranko kaže, da, Eva kaže, da, Nadežda kaže... Ja to prvi put u životu čujemo tebe. Majke mi, ja stvarno, bez zezanja, prvi put u životu čujemo. Dobro, onda ćemo da kažemo da je ovo dezinformacija. Pa mislim, dezinformacija, ja ovo sad prvi put čujem, nemam pojma, ako i jeste, šta vam uradim, izvini, brate. Šta da ti kažem? Prijatelju, izvini, nisam prijatelj. Prijatelju, izvini. Dobro, istražit ćemo, nemamo što da istražujemo. Ovo je zapravo bila i dezinformacija. Pa dezinformacija, ali simpatičan dezinformacija. Pa jeste. Kad nam budu se skupili kumovi ovako na kafi, mogli smo se uzmemo ajmo, tako da će verovatno tako i biti. Zaista nikad nije sam pričao privatnosti. Pa da. Ali sad ćete nam reći. Neću. Najčuveniji je katanac. A šta katanac? Ne znate, Vranko. Tako da sam stavila katanac na mesto koje je jako važno za nove veze. I ključ bačen. Da. A sada, na kratko, ja se zaustavljam sa svojim pitanjima, zato što će vama pitanja da postavljaju vaše kolege iz javnog života. Eva, krećemo od vas da vidimo ko vas je pitao i šta ga interesuje. Može? Slušat ćemo. Pitanje za veliku damu i gospođu veliku glumicu Evu Ras. Na koju ulogu ste najviše ponosni? Sanja Vučić pita na koju ulogu ste do sada najponosniji. Joj, nisam ponosna. Ja uvek volim poslednju ulogu. Pa ste rekli koji... Smiljku? Pa ne, Smiljku volim, ali ne... Kad bi neko hteo da mi uzme iz biografije. Aha. Da ne... A uvek ste najponosniji na poslednju odigranu, jel? Pa ne, nisam ponosna uopšte, nego strašno volim što nisam bivša glumica, nego što svih ovih 64 godine ja radim. Ste aktivna glumica. Da. Da, i nije važno da li sam ja dobra glumica ili nisam, ali ja 64 godine sam glumica. To je sjajno, to je. I ja to volim. I ja ne da nisam ponosna, nego ponekad kažem sebi koja si budala. Kad šta ima da voliš to još posle 64 godine? 30 godina više nego što ja godine. Posle svih šikaniranja. Bravo, da. I posle svih užasa koje sam doživljavala. Da još volim, ali moram da priznam da još uvek volim. Branko, da vidim, da čujemo i da vidimo ko je vas pitao i šta. Ja ću da postavim prvo pitanje. Da li vam nedostaju u veliki pozdrav za vašeg gosta u studiju. Ja bih ga pitao, na primer, pošto je moja neostvarena želja i stan kluba, koju ulogu bi dodelio meni i Ani, na primer, kao glumačkom paru u nekoj domaćoj seriji ili domaćem filmu, šta bi to Ana i ja mogli onako da izresemo? Nešto, vola bi da znamo. Da li bi se vratili u kursađije? Koleginica Ana je pitala da li vam nedostaju kursađije? Iskreno da. Svima nam u ekipi. Iz prostog razloga ne prođe jedan dan da nas neko, bilo kog i mene pogotovo, dosta se krećem s ljudima. Ja volim ljude, volim da šetam ulicom, popričat ću, volim pijacu, volim. To je nevjerojatno koliko ljudi pamte to. Da ilazim na klince koji su bili slikali smo se kad smo možemo li opet, možemo li, to je fantastično. I pa se taj raspon, kad su imali 6-7 godina slikali, sad ima 20. Pa žele opet sliku da imaju, pa tako. Ali bilo bi sjajno da se desi ponovo te kurse? Može, može, kako ne. Mi smo, hvala Bogu, zdravi, živi, na okupu smo. Neki su debeljeli, ugojili, to što ti kažeš da su gojiti, nije su ništa. Da vidiš kak je Bane, kak je Hrvoj, kak im je Saša Pantić. Fiko da ti ne priča. Jo, jo. Ba daj, bolim. Jer se družite sa svima, se u kontaktu, čujete se, vidite se. Da, apsolutno, mi smo tu. Ja sam najuporniji trenutno da nekako to vratimo. Bravo. I to bi bilo gledano. I drugi deo pitanja je bio koju biste ulogu ili u kakvom ostvarenju biste videli Janu i Darka? Tristan i Izolda. Tristan i Izolda, to vam da ne. Ja njih vidim onako u Ljubav, Navika, Panika, nekako tu ih ne. Zavaravaš se. Stvarno? Da, možda to bi mnogo zbiljnija priča. Da. Dobro, možda imam pogrešnu percepciju o njih. Da. Nado, da vidimo ko je pitao i šta. Ajde. Veliki pozdrav za Ivana Gajica i naravno za divnu Nadežu Biljić. Drugi kola da prokomentarićem i da je pohvalim da kažem da prelepo izgleda. Jako mi se dopada njena nova boja kose. I moje pitanje za nju je kada će njena nova pesma o sinu ugledati svetlo dana, želim joj sve najbolje.
E, pozdrav za Kaću. Jedan veliki pozdrav za Kaću. Kaća je mnogo dobar čovjek i moja jako dobra drugarica i koleginica. Baš je odavno nisam vidjela. Hvala joj na komplimentu. Mislim, šta da kažem? Hvala. Pa, hvala, hvala, što bi rekli pevači, ali to je već prešao u šalu. Pa, hvala od srca, hvala najljepše, hvala od srca. Da, ali da ti kažem i dalje, mislim da, da kad žena ženi da kompliment, da je to stvarno... Jeste. Sada prelazimo na igru koja se zove ili koga više volim, ili, ili, ili. I onda sad krećemo na od tebe. Nudimo ti petoru tvojih kolega koji su pobedili u takmičenju za Zvezde Granda, a sistemom eliminacije kažeš ko je po tvom mišljenju izvukao maksimum iz te pobede. Znači, da, kome je to bila najviše odskočna daska, ko je najviše profitirao od te pobede, pošto znaš samo da neki pobednici su pobedili prosto nestali. E, od ovih, od ovog petoro koje ti budemo nudili, ti biraš onog za kog misliš da je top iskoristio situaciju. Okay. Može? Može. Idemo na prva dva pobednika. Dušan Svilar i Bane Mujićević. To je čini mi se prva i treća sezona, recimo. Pa, ko je tu više iskoristio ovog pobednika? Pa Bane. Bane više? Bane više iskoristio. Koliko imam neku informaciju, mislim da Bane i dalje radi. Mm-hmm. Za Dušana Svilara nisam baš, mislim, ne znam, ne mogu da, da tvrdim, znam samo da odavno nisam čula ništa o Dušanu pa to, Svilaru. Povuko sam. Tako da mislim da je, da je ipak Bane ovaj, iskoristio to više dobro nego Dušan. Da vidimo ko je sljedeće sa Banetom. Darko Lazić. Mislim, Darko Lazić je izvukao maksimum, maksimum yes svoje pobjede. Mislim, on je najveća zvezda Zvezda Granda, pored Aleksandra Prijović. Mislim, on, on je aha i Tanje Savić, ima tu još dosta njih. Ali, ali, mislim, Darko je izvukao maksimum, maksimum. Pa se sjećam kad smo mi ovaj... Kad smo vi ste u istoj sezoni bili, tako? Jeste, mi smo bili u istoj sezoni. Mislim, dečko je snimio pesmu Korak do dna za 24 sata, je postalo mega hit. Oni i Sloba Vasić imali mega hit. Anonimno imao Sloba. Tako je, tako je. I ovaj, znam da kad smo išli tako na turneje sa našim prvim tim pesmama, ovo je to, to ludilo bilo za Darkom, ludilo. Mm. On je baš, baš zvezda, zvezda Granda. Ajde da vidimo, imamo još dvoje, da vidimo, možda će neko ajde da pomuti. Nije ih navela Nadežda, ali možda zaboravio. Todorović. E, pa i Milica isto ovaj, izvukla, izvukla maksimum. Mislim, i ona je zvezda, ne možemo je kažemo da nema hitove. Mislim, ona je meni mnogo draga. Aha. Ovaj, mislim, i ona je izvukla maksimum, mislim da još može. Znači, mislim, Darko da može, ne može. Još, da aha još, još to može, da, jer ona ima kapacitete i potencijala za mnogo više. Uh-huh, dobro. I ostala nam još jedna pobednica Zvezda Granda. Uh-huh. Kažemo, novih generacija. Jayla. Oh, Jayla je, ja ne znam, devojka, peva, nemam reči, mislim, stvarno. I on, ona tek može da napravi svašta, svašta nešto. Samo da ima prave ljude oko sebe koji će na pravi način mm-hmm da je usmere u karijeri i nema zime za nju. Tako da je zapravo u ovoj našoj slatkoj igrici Darko pobednik. Mislim, on je izvukao maksimum u svakom slučaju. Vidi da ti kažem, ne postoji osoba sa Balkana koja ne zna ko je Darko Lasić, mislim. Da. Da se ne lažem. Da li po pesmama, da li po burnom privatnom životu. Po čemu god, životu, mislim, svaku kad kažeš Darko Lasić, svi znaju. Je li to onaj koji ili se ženi ili je imao yes saobraćajni udes? Ta je. To loš yes uzač. To, pričamo sve vreme o istom, to je taj. Da, to je taj. Branko. Znam ga i ja. E, da, znam ga i ja. Pa eto, eto. Ne može da ne zna. Branko, biramo crnogorskog glumca koji se najbolje snaša u Beogradu. Nudimo vam petoricu. A gdje ćeš pored mene? Da? Da vidimo, pa vi ste već krunisan. Vi ste tu najbolji, da vidimo ko može da vam pomrsi konce. Momče Lotašić ili Petar Strugar? Petar Strugar. Mm-hmm, ćemo malo da obrazložimo. Zašto? Pa, Otašević, sjajan kolega, ali on najviše radi u Hrvatskoj, tako mm-hmm on ne radi praktično. Zaobišao nas, otišao za Hrvatsku. Da, pa hvala Bogu, pa to je posao, uživa u tome i dobro to radi. Mm-hmm. Ovaj, a sa Strugarom sam odličan u dobrim odnosima, on je mladi, plus voli pecanje, pa pričamo o pecanju, pa tako. Da bi u vezi sa popularnim pevačicom. Izuzetno su momci, jedan znači, i drugi. Znači, jet set skapirao je kako funkcionuje. Da, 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 talentovani, odlični momci, mislim, za primer. Dobro, da vidimo ko se Petru sad priključuje. Biramo Branimir Popović. Ustrašan glumac. Naravno, sve od Baneta znam kao klinca praktično. Ovaj, neka smo bili u Dodes pozorištu u Podgorici. Pa u Beogradu, što se tiče Beograd, ti si me pitao za Beograd. Mm-hmm. Opet, po meni, Petar Strugar. Mm-hmm. Dobro. Da vidimo sad ko je sljedeći uz Petra. Mima Karačić.
E aj sad, pa pazite, ima mora biti u prednosti. Iz prostog razloga ima više godina. I duže radi, naravno. A. I duže je godina u Beogradu, u glavnom gradu Crne Gore. Pa jeste, pa dobro se radi. U Beogradu, glavni grad Crne Gore. Pa jeste. Mi ima, naravno, dugo je u Beogradu i mi smo Nikšićani s ulice, znamo se živjeti. Tako da, mi imaju za sad, naravno, i to je sasvim normalno. Karijera mu duže traje, starije. Pa dobro, ali zasluženo je potisnut na drugu poziciju. Znači, ostaje nam Mima Karadžić i da vidimo ko eventualno može da mu pomrsi konce, mada mislim da, da ne prejudiciram ništa. Ajde, vidite. Pa je sad sam pitao da je Andrija Milošić. Pa da, mislim, Andriju sam očekivao u svojoj kombinaciji, naravno, i Nikšića opet. To je nevjerojatno koliko je danas otišlo. Z Nikšića? Da. Njih dvojica, vi... Nije otišlo, nego došlo u Beograd. Pa nije otišlo, nego došlo. Glavni grad. Pa nije da ide, pazite, to imaš i drugih ljudi koji su iskusni velike zvijezde, kao što je Petar Banićević, kao što je manji, mnogo iz Nikšića. Dobro, a vas trojica ste Mirako? Mislim, njih su dvojica bara-bara, iako je mlađi, naravno, Andrija Milošević. Izuzetno su uspješni u Beogradu jedan drugi, tako da... Jedan. Ne može. Može, ne riješeno. Pa ne može. Ne može. Pa dobro, dajte prednost nekom zbog godina duže tu prvi je krčio put, nešto. Sad da, prvi je skrčio put svakako Mima Karadžić. Ne samo, i mnogima od nas. Pa to. Da. Ćemo njega onda da se pobjedniku. Evo, kada ste vi u pitanju, ostajemo u sferu glume. Ta ne znam, baš me zanima šta. Ko je, po vašem mišljenju, koleginica koja je najviše doprinala domaćoj kinematografiji, a ujedno, pošto znam da nemate dlake na jeziku, reći na za koju možda smatrate da je malčice možda precenjena? Ko? Pa sad ćemo da vam ponudimo. Da. Pa samo ćete kažete to kako radi u filmu, u seriji Pozorištu i pojavljivanju u medijima, da li to prati jedno drugo ili je negde malo to precenjeno. Jel može? Može. Ajde da vidimo koje su prve dve dame. Tanja Bošković i Radmila Živković. Pa ja, ko je po vama veća glumica? Ja više volim Tanju. Dobro. Ali više volim zato što, kako da kažem, bolje odnose imam sa njom nego sa Radmilom. Tako da... Bliže ste s njom? Pa jeste. Prosto jesam. Ali to ne znači da sa njom sam bolećiva i dobra. Da imala sam ja okršaje i sa Tanjom. Sa Tanjom? Da. Kako se to zaboravio? Šta se desilo s Tanjom? Pa ona je izjavila kako voli svaku svoju boru i kako starost nije ništa strašno i ja sam rekla da ne folira. Da više sam voljela kad smo bile mlade i lepe. Tako da ostavljamo za drugi krug Tanju, je li tako? Da. A kakvo mišljenje imate o Radmili? Pa sa Radmilom sam imala isto razne okršaje i ona je, sve su, mislim, obe su dobre glumice, ali ja Tanju više volim. A kakav okršaj bio sa Radmilom? Vi znate da ja volim kada vi meni prepričavate to gde se konfrontirate kolegama? Pa prosto ne mogu o tome da pričam zato što je Jagoš Marković umro, a o mrtvima treba sve najlepše. Dobro, da ne mogu da preokrenem na šalu. Aha, dobro, ništa. Evo sad stiže i još jedna koleginica, verujem da ćemo i tu imati neku anegdotu. Danica Maksimović. Sa njom sam dobra, ali opet Tanji dajem prednost. Mada njih dve su bile prijateljice i sve radile zajedno. Šta radila zajedno? Pa zajedno igrale balet, zajedno igrale u mjuziklima, zajedno slovo, zajedno ono. Ali ja opet Tanji dajem prednost. Jer ste imali svađe sa Danicom, ili s njom niste? Ne, nisam imala. Sa njom nisam imala. Prosto... Biće prilike. Ima i onih sa kojima nemam. Dobro, idemo na... Daj Bože da bude prilike. Držim palče, vi radimo se tome. Mira Karanović? Sa njom nisam dobro, jer... Ona zastupa tu tupavu opoziciju, a ja celog života sam bila protiv vlasti, ali sad sam i protiv opozicije. Ja za ovakvu opoziciju ne mogu. A drugo, ona je takođe potpisala peticiju
da Lečić ne može da igra predstavu i u njenom slučaju je to takođe protiv Ustava Srbije. A ne mogu da verujem da školovana glumica i profesorka glume ne zna da potpisuje nešto što je protivustavno. Ja, ajde da vidimo, ostala nam još jedna. Da vidimo kakva je tu situacija. Ili pobeđuje Tanja ili Ceca Bojković. Pa, Ceca Bojković je isto u opoziciji, da sad joj ne bih ni oraha iz ruke uzela. I tako sad Tanja Bošković pobeđuje. Pa pobedila, da, ni krivo ni duža pobeda Tanja Bošković. Tako da, ali to mi se jako sviđa jer, tako je i u životu. Evo, ona čekala da je znala, sebi daje aplauz, bravo. Da. Jer ljudi misle da zavisi od talenta, da zavisi od ovog, da zavisi od onog. A ništa ne znamo od čega zavisi. I eto, Tanja, drago mi je da sam ja kumovala da je ona najbolja. A naravno da ne mislim da je bolja od Milene Dravić, koja je bila u našem vremenu. Bila. Pa ne, vi sad otpisuje i Mire Furlani. Pa nažalost, pa kao što ja nisam smela da pričam o Jagošu, pa vi isto tako ne. Ali Tanja, kao što i sve ove druge bi zaslužile, ali one koje su sad sa opozicijom od mene ne zaslužuju ništa. Ju, dobro. A sada vi zaslužujete... Pa ne, ali vi vidite šta oni rade. Oni nas uznemiruju. Da. Nas, građane koji se ne bavimo politikom. Da. I nećemo da im damo više minutažu. Ne, završila. Ne damo im više minutažu. Da. Ali ono što vam ja sad dajem jeste jedan poklon u vidu moje drage koleginice Milice Stanimirović sa Espresso portala, urednice Show Business rubrike, koja upravo ulazi u studio. I ona će sada, ako ste se pitali, ja verujem da u nekom momentu jeste, šta to običan svet, šta ljudi, građani, kad sednu za kompjuter ili uzmu telefon u ruke, šta ih najviše interesuje kad ste vi u pitanju? Koja je to sfera društvenog života, privatnog života, karijere? Privatnog i privatnog. Privatnog najviše. Ja kao na početku, ajde malo. Ja sam malo googlala o svima vama i gledala sam u principu i šta se čita na portalima u poslednje vreme, pa sam to izvlačila. I u stvari ono što se čita na portalima, to sada ljudi traže najviše. Tako je. Odakle ćemo, šta misliš? Pa biraj sve. Ja se zavali i uživam. Ajde, zavali se. Ajde od Nadežde kreni. Ajde, može. Ono što je zanimljivo jeste da ti je na prvom mestu sin. Da ga dosta googlaju, traže, čitaju vesti o porodici generalno, o odnosu tebe i Tome, sina. Uglavnom su sve to i lepe vesti u poslednje vreme izlazile, nema tu ništa loše. To ti je sigurno i drago da vidiš da se... Pa kako nije drago, mislim, hvala Bogu da googlaju nešto lepo i normalno. Pa verovatno im je zanimljivo zato što mi ne stavljamo mnogo slika našeg deteta, jer ja ne želim da naturam svom detetu da bude javna ličnost, to treba da bude njegov izbor, ali moje dete je izgleda toliko harizmatično da prosto, to je neverovatno. Verovatno im je to zanimljivo. Sigurno. I to što ga ne eksponiraš puno. Pa što ga ne eksponiram, to kažem. Što ga ne eksponiram i onda verovatno sad oni da vide kako on izgleda, šta, kako, gde, mislim, a i sama priča o njegovom rođenju, pa možda ljude zanima kakav je, da li ima slika kad je bio beba, pa sad posle. Pretpostavljam da je to, ali i to je lepa stvar. Jeste. Jeste. Već sam ispomenula, znači Toma, vaš odnos. Pa dobro, to je normalno, ništa to nije. Nekako nisu verovali da će to da uspe, da će to biti stvarno kako treba da bude. Pa, verovali, ne verovali, mi smo zajedno. Da. I to je sve kako treba. Hvala Bogu. I sarađujete, da kažemo, i poslovno, i Toma se brinu. Mi smo sve, i poslovni saradnici, i emotivni partneri, i najbolji prijatelji, i roditelji. I on kaže da nema jedno dete, ima dva deteta. Sve, moj muž je meni sve. Jer ste zvanično u braku, vi ili? Ne. Nismo. Vi ste zapravo i dalje momak i devojka. Ne, mi smo vereni. Ja sam status verenice. Izvini, molim te, to je već titula. I pravo si, da. A razgovarate o tome? Da napravite svadbu? Razgovaramo o tome, ali nekako uvek se nađe nešto preče. Ajde ćemo da trošimo pare na svadbu, ajde treba snimimo pesmu, treba snimimo spot, treba ovo. Malagano ćemo za svadbu, malagano ćemo za venčanje. I to tako ide. Tako da mislim da ćemo mi najverovatnije da se uzmemo onako s neba pa u rebra. Kad nam budu se skupili kumovi ovako na kafi, mogli smo se uzmemo, ajmo. Tako da će verovatno tako i biti.
Nije ni to tako loš. Pa nije. Sljedeće što je zanimljivo jeste transformacija, odnosno izgled. Dobro. Kako si se menjala od samog takmičenja pa dalje kroz reality pa sada, kako izgledaš. I malo pre sam ti u šminkernici rekla da sada, pošto si mi pevala na punoletstvu, ne znam da li se sećaš, ali to sad. Ne, ne, podsjetila si me, sad znam, podsjetila si me. I izgledala je. Sećam se, šanse nema. Da, da, nema šanse. I bila si plava, tada si bila plava. I jesi sad to ti? Ili ćemo opet neke transformacije da vidimo šta se tu... Znaš šta, meni je najbitnija moja duhovna transformacija, da tako kažem. Da sam našla svoj mir i da zračim normalnošću i to se vidi na mom fizičkom izgledu. I mene, pravo ti kažem, interesuje nekad idem googlam ko je kako izgledao ranije, nije ko je šta uradio na sebi, nije, to su normalne stvari. Ali drago mi je da i to gledaju ljudi. Ovo sam ja, jedna normalna, prirodna žena. Mislim, ovo nije moja prirodna boja kose, ali eto, prosto, našla sam nešto što mi odgovara. Tako da ja sam prezadovoljna svojim izgledom, da ja bi tu još nešto da čačkam, ali neću mnogo. Ali eto, lepe stvari googlaju. Da, lepe stvari, ne, stvarno su lepe. Lepe stvari. Što imamo za Evu? Za Evu imamo. Je li ima neka svađa? Znaš da ima. Ili da? Ima, ima. To volim kad je. Ajde, dobro, Bikovića će ju sad preskočiti, ali nešto što je stvarno zanimljivo jesu vaše izjave svakako. I sada su one i viralne i na mrežama se, i na društvenim mrežama se pojavljaju. On je najčuveniji katanac. Katanac. Tako je, to je prva stvar koja se googla o vama. Da. Ta izjava, ono su snimali. Znate li da Nokia je bio raspisao konkurs pre 2 godine, 3, da bude ono zvonjava... I da sam ja sa katancem, tamo neko me je predložio i moju fotku s katancem su uzeli. A šta katanac, šta? Ne znate, Branko. Pa kad je moj muž umro, ja sam imala samo 40 godina, da sam mogla da steknem po Sofoklu i novog muža i novu decu i sve novo. Sve? Međutim, ja sam shvatila da je to bila toliko velika ljubav da ne može da umre i ljubav zato što je on umro. Bravo, bravo, vratili ste. I onda sam ja rekla da sam stavila katanac. Katanac jeste. A ne smem da kažem gde jer je zabranjeno. Stavite, bipovaćemo. Gajiće da bipo. Ne, ne, neću da kažem. Tako da sam stavila katanac na mesto koje je jako važno za nove veze. I ključ bačen. Da. To je najbitnije, da je ključ bačen. Šta imamo dalje? Ili imaš nešto? Ima. Imaju, na primjer, i golišave scene, ono u mladosti što ste snimali, da se to dosta isto traži. Bar da se vide i fotografije i snimci i svašto nešto. Uglavnom su to vaše svađe i izjave neke zanimljive. Pa dobro, lepo. To je lepo isto, nije ništa... Pa jeste, moje izjave se stalno prepričavaju, tako da... I iz ove emisije će biti nešto. Hvala Bogu. Pa i treba da znaje. Ali to je isto kao za vaše hitove. Ja se družim sa dosta pevača i oni kaže, joj, ovo će biti hit. I ja kažem, ne možeš ti da snimiš hit. Hit pravi publika koja sluša. Ti treba samo da pevaš. I da ne prestaneš da pevaš. Ne može. Pa dobro, po mom mišljenju, hit je pesma koja... legne pevaču, u kom smislu? U smislu da kad pevač dođe, kad vam peva tu pesmu, vi mu verujete šta vam peva. E, to je hit. Ne, drago. Ali ne mora da znači da će baš ti da bude. Hit je Puk i Zoro, to je hit. Ali da je neku drugu snimio, možda ne bi bio hit. Kogod da peva, a pevaju po svadbama i oni koji nisu kumovali toj pesmi, ali hitove pravi publika. Ako publika prihvati, koliko puta sam u mom dugom životu videla da pevači kaže, a šta lepa Brena, a lepa Brena šta uradi. A kad se pojavila na početku, osim Mini Maxa, niko nije bio oduševljen njome. To jest. Ali posle Mini Maxa publika ju je podigla. Ne zbog Mini Maxa, nego... Zbog pesma. Kao, to je isto kao sa Sinišom Pavićem. Nego kaže, sad pišem hit seriju. Ne, hit serija će biti... Da li si ti, seriju samo. Da li si ti u dosluhu sa tim narodom? I Boga mi, sad je toliko serija... A ni jedna nije u dosluhu kao Siniša Pavića. Jako malo, da. Siniša je jedan. I šta god gledam, da
ono, kad se pojavio film Toma, ja sam videla neke inserte i zgrozila sam se. Jer je to loše. A sad su prikazali na televiziji. Pa to je gore nego što sam ja mislila. A što? Šta vam se Eva tu najmanje dopalo? Pa to je sve toliko prešminkano, toliko prefolirano. A to je biografski film. Vi kad snimate biografski film, a ne pre 200 godina, 500 godina, pa to nema blage veze sa Tomom Zdravkovićem koga smo mi poznavali. A moralo bi da ima neke dodirne. Tako. Ali ste gledali možda ovaj film o Džeju, Nedelja? Pa još nisam stigla, ali ako je o Tomi Zdravkoviću loš film, ne nadam se da će ovo biti dobar film. Pa ja nisam gledao upravo iz razloga da se ne bih razočarao. Džeja sam isto obožavala i da sad odem u bioskop i da gledam foliranja i laži o njemu. Mica, šta imamo za Branka? Ima svašta. Jer si kucala Branko ili si kucala Đuro? Branko. Zato onda što ima upola manje. Đuro Palica, izlazi dosta iza Đuro Palica, ali najviše inserti iz kursa G i tako dalje. Ali Branko, glavna tema, ono što se najviše google, je svakako razvod. To je privatan život, hvala privatan Bogu. Život. Dobro, naravno, razvod i žena. Znači, traži se koja šta je. To je bilo prije 5-6 godina. Mislim, to sad nešto priča o tom. Voli narod to posle, da malo vremena nekim stvarima i onda ponovo probu. Da vidimo ko je, probu, šta je, odakle, je ima on je. Ževu, ko je bila žena, daj da vidimo kako izgleda sada i tako dalje. A se interesuju za bivšu ili za buduću? Za bivšu. A dobro, ja zaista nikad nisam pričao privatnosti. Pa da. Ali sad ćete nam reći. Neću, neću. Ne. A neću, zaista neću. Mnogo. Žena moja koleginica, moja bivša žena, moja koleginica. Aha. Majka moje dvoje djece, jednostavno. Se desilo nešto što se desilo i tako. Nije moja odgovornost u svakom slučaju. I toliko bih rekao to. Mm-hmm. Dobro. Ne znam da će biti baš zadovoljni. Ajmo sledeći. Uglat će on i dalje. Aha, i dalje će. Branko i Saša Pantić odnos. Ne znam zbog čega se googla toliko. Da li je dobro, da li je loše, da li se desilo nešto? Sa Pantom to nikad. 20 kusur godina mi smo putovali zajedno. Ne samo s njim, nego cijela ekipa. Znači, okay. Svi smo bili odvojeni od porodica, koji imao porodicu. To je bilo. Zaboraviš kako ti djeci izgledaju. Kako su to nepo 3-4 mjeseca, 5. Igraš pozorišnu predstavu, igraš. Ne, nije. Tako je. Ja nikad ni nije. Jesmo u kreativnom kontekstu, da. Ne samo s njim, nego svaki. Apsolutno. Ja sam bio nekako najteži po znacima navoda. Uvijek sam smatrao da možemo bolje i više. I to je meni sasvim normalno u poslu i prirodno i daj Bože da je takve stvari u poslu u tom kreativnom kontekstu sve više i treba da ih ima. Ako sve ide što je dobro, nije dobro i nikad nije dobro i uvijek može biti bolje. A koga je to najviše nerviralo iz ekipe? Mene. Aha. Mene najviše nerviralo, znam da može bolje. Sljedeća stvar koja se googlala i pisalo se dosta o tome jeste operacija i zdravstveno stanje. Kakvo je zdravstveno stanje? Odlično, hvala Bogu. Što možemo vidjeti? Da, odlično, nije to skoro. Pacemaker ugrađen prije toga na snimanju jednog filma prije 4-5 godina. Kod Valjeva osjećao sam bol nekako tu, pa došlo perforacije debelog crijeva. Ja nije znao ništa, tako radio 3-4 dana. Dok te ne obori, pa onda hitne intervencije, VMA, sepsa, spasiti život. Ponovo što se tiče ovoga, opet na scenu, sve vezano za naš posao. Ali hvala Bogu, sve je to. Pa i Mercedes se pokvari ponekad. Ma mislim, u pitanju nisu neke bolesne, nego stvarno mehanički kvarovi, što ja kažem. Pa kad ti zamijene taj dio, ide novi život. Vi nastoje dobijete garanciju neku od par godina. Novi posao, novi projekti i tako dalje. Vidite, ali smo manje više obradili ili imamo još nešto što smo propustili? Jesmo, prošli smo sve. Prošli smo sve, da. Dobro. Nema njemu smrti, rekao je neki u kafani kod mojeg sina. Nema njemu smrti, bez sjeki, rekao, Karađorđić, završi. Tako vas lijepo hvala, ali dobro. Da. Mica, hvala ti puno što si ova nedelja bila sa nama, vidimo se za nedelju dana. A mi sada, dragi moji gosti, idemo na... Ja se ne oglašao nikad na društvenoj mreži, nikad nisam oglasio. Ja ne znam šta je to. A ja na svim, stalno.
Ja to jako volim. Pričamo i nastavku emisije. Krenuk, da vam kažem, idemo na magičnu kutiju, jako zanimljivu igricu, ali tamo ćemo još mi da vas ispitamo o privatnom životu. Pa vi, ako vam žao da ne kažete, vi nemojte. I oni su me stavili u džip i odvezli tamo gde se vadi zub. Dođe ljubavnik, ne može da sakrije baš tako. To zavisi koliko. Ne može ako je... Ja. Ti. Mislim, ti u ovom slučaju, ali ja. Ti me potpuno zbunjuješ, majke. Ivan. Eva, nalazimo se kod moje magične kutije. A divan, ste razumeli zašto je divan šo? Pa zato što ste vi Ivan. I divan. Da. I sve, hvala. Kako sam iznudio kompliment, bože, bože. Fioka broj 1, unutra se nalazi nešto što nas asocira na vaš profesionalni život, hobi. Ajde, otvorite pa ćemo da komentarišemo. Slobodno zavucite ruku i izvucite. Šta to može da bude? A lako je samo tako. Yes. Aj, ovo je šta je u pitanju? Pa 30 godina sam radila slike. I ove četke... Jo. Nisam upotrebljavala ovakve četke, ali radila sam slike, ali više ih ne radim. Jer, zato što ljudi isto misle da se slike slikaju talentom i razmahivanjem. A ja sam ovako tankim četkama popunjavala po 2-3 kvadratna metra beline. To je bio svaka takav čast. Posao, takvo rmbanje. Ja imam još snage i mogla bih, ali neću više. A taman sam htio da vas pitam, ćete meni da uradite neku sličicu? Možda? Uradit ću vam. Jel obećavate ovako jedna ali kamera? Ne, obećavam, ali ne od metar i dva, nego malo ću vam. A nemojte baš neku malu neka da bude. Napravit da mogu da se hvalim u ljudima kako imam sliku Eve Ras. Od kad ne slika, a već jedno 10 godina ne slikam. Pa to kako vi hoćete. I na što je ovo asocijacija? Ovo je napisanje mojih romana, jeste. A to smo tako započeli emisiju. Jeste. Da, a izaći će mi nova knjiga. Plavi kaput pandemije, tako se izaći. Zove. Uskoro. Isto u Banja Luci. A to je, taj plavi kaput je, meni su u policiji rekli da, pošto stanujem u 11. spratnoj zgradi, da su me stalno prijavljivali da ne poštujem mere kriznog štaba. I onda kad su mi u policiji to rekli, jer mi je se slomio zub, pa kao ne možete da idete da izvadite zub zato što je policijski čas ili ne znam šta. I onda sam se ja genijalno setila i otišla u policiju, policijsku stanicu i oni su me stavili u džip i odvezli tamo gde se vadi zub. Sjajno. I onda su ti mladi policajci meni rekli da ne smem da izađem kad je za sve policijski čas, ali da ono plus 65, ali da ne nosim crninu kao što nosim, da me ne bi prijavljivali da oni ne sklanjaju te prijave. I onda sam ja uzela jedan plavi kaput i tako sam pandemiju preživela u plavom kaputu. A dobro. Fioka broj 2, da vidimo šta se u njoj nalazi. Pa jabuka je valjda zato što sam Eva. Dobro. Ne? Može da bude u kombinaciji sa tim drugim. A zmija, to je isto Eva. Evo zmija. Zmija je rekla, evi da uzme jabuku i da će sve biti dobro. I ja i mislim da je sve dobro, da ne zovem se ja džabe Eva. Pa ne zovete se džabe Eva, ali to nije naša asocijacija. Ali... Ste igrali negde, nešto ajmo malo sad prenesiti. Znaš šta, kad je Eva pitala Adama u raju, dobro, voliš li me? On je njoj rekao, a koju bi drugu majke ti trebalo? Bravo. Ja to ne znam. Nešto, ali ima asocijacija. Sad vam je Branko nesvesno malo pomogao. Nešto ste igrali, negde ste glumili nešto, a na dobrom putu ste... Zmija. Nije konkretno zmija, nego te dve stvari su asocijacija na šta? Meni samo na biblijsku Evu. Jeste, a kako se zvao njen muž, simpatija? Adam. Dobro, ste igrali u nečemu što se zove Adam i Eva? Igrala sam, to je bio film Miše Radivojevića,
diplomski film i sa Zoranom Bečićem sam igrala, a ni Zorana više nema. A to nam je bila asocijacija, Adam ali, i Eva. Ali to je bilo 65. godine, ja sam to zaboravila. Pa, to smo mi da vas podsjetimo. E, možete to da vratite. Sad idemo na drugi deo igrice. U tome će nam pomoći ovako ova tabla. I slušajte pažljivo. U kovertama nalazi se nazivi vaših filmova serija, Brankovih filmova serije i Nadeždinih pesama. Branko. Vrisak. Bol. Naziv Ujed. Filma. Ujed. Bija. Ste gledali u filmu koji se zove Ujed? Uljez? Ne. Nije. Ujed. Nije. Ne. Šta vas je Ujed? Gorski vijed, da se mi naravno čuo da je strašljen nož. Strašljen. A još strašljen. Ovaj prvi ćemo. Ajde. Jer kad puno izvlačimo, ispadne gore. Ali sam opet dva izvukla. Joj, kako mi je to teško. Dim stan. Mač. Mač, udarac, bič. Naziv. Nečega. Naziv. Naziv. Nečega što ste igrali. Koliko reči? U ime jeva? Naroda. Dve. Ljepota poroka. Čudo neviđeno. Sve imaju dve. Sve imaju dve. Ovo sirena. Kako e. Se, da. Pa ne, policijska stanica. Možemo da kažemo sirena. Eva. Ne, pa ne ume. Pa policijska stanica. Da. Pa crtate. Branko, sviđa mi se moja magična kutija. Da, baš liči na magičnu kutiju. Ovo je praktična stvar. Da. Fioka 3. Da vidim unutra. Ođe ljubavnik, ne može da se sakrije baš tako. Pa zavisi koliko je. Ako je zavisi koliko je, ako neki sitni, savitljiv, može da stane. Fioka broj 3, unutra se nalazi predmet koji je asociran na vaš privatni i profesionalni život. Nisam se zaboravio. Aha. To. Dunja. Da. Miris dunja. Jeste. Gde? Hm? Nije. Šta? Kako se zvao film? Ja nemam veze s mirisom dunja. Pa nema. Ali ovo me asocira na moju baštu. Dobro. U dvorištu u Crnoj Gori u Berane. Dobro. Imate u Crnoj Gori tamo? Da, da. Ali... Baštić. Jabuka šljiva dunja. Dunja, da. A ne, neka filmska uloga, nešto gde se spominje neka dunja? Dunja četiri moje... reči. Ti me potpuno zbunjuješ, majke. Pa ste igrali nešto? Ja se stiže, Dunjo moja. Pa jeste. Ti mene posjećaš sve sara, ja veze nema. Bravo, legend. Pa ste zaboravili da ste igrali? Da, iskreno. Bože, Tačno, tačno. Za malo, aj, za malo mene stiže, da zbunju. Dunjo moja, treći nastavak je bio. Snimali smo u Vojvodini tamo, na Tisi rijeci, bravo. Jes, sa Ljubišom Samardžićem. Za malo da posumnjam u sebe da li imam informaciju ili nemam, ali dobro. Ti bolje znaš od mene šta ja radim i gdje se kreće mi sve. A da vidimo da li ću to da potvrdim i četvrtom fiokom. Četvrta fiokica. Je palica. Joj. Vidi ga. Ček, ček, to su lisice. Imamo sve. Imali smo jedan skandalozan plakat. Jel da? Da, skandalozan po znacima navoda skandalozan. Kad smo ga napravili za policijsku stanicu, bila je jedna palica crna, ono, policijska, i ideja bila da i ovako su bile lisice pri dnu, a palica u spravnom stanju. I to da bi bio plakat za policijsku stanicu dva, čini mi se, vidiš. Dosta provokativan. Uf, to je ne išlo nekad u ono vrijeme za zgražavanje, ali je bio mnogo interesantno, originalno, potpuno. Da. Tako da je posjećalo potpuno na organe muške. Jasno, jasno, jasno. Pa dobro, svaka reklama je dobra ovo, reklama. Da. Pogledaj pištoljčića, majke ti. Pa da, imamo. Znači, dobro, to je... Ovo je jasno kao dan, šta je? Ovo je jasno kao dan, policijska stanica. Dobro, a i vama ima je... Ima metak u boji tih. Jeste. A i vama je zapao najbolji nadimak od svih tamo, mislim. Da, da. Tako je. Nemate šta se... Dok smo davali imena gdje drugi imamo da kako, šta tako. Aha. Što je ispalo bez...
Ali super, da vratim ovo. Može, ako vam ne treba vratiti. Ne treba mi. Evo, i Dunja tu. Ajde sad, da vidimo ista situacija kao sa Evom. Dakle, naslovi filmova serija Vaši, Evini ili Nadeždine pesme. Dobro, evo sad ćemo da vidimo šta je tu. Nadežda pesma. Joj. E, dobija se. Nadeždina je pjesma u pitanju. Koliko reći? Ajde da joj pomognem. Koliko reći? Koliko reći ima pesma? Aha, 4. Živi svoj život, sine. E, bravo, nećemo da si igramo. Pa mislim... Bravo. Šta drugo kad mi pokazuje malo dete, mislim. E, pa dobro, da, da. Šta drugo? Ajde. Ima neka sigurno teža. Uf, ovo je nešto... Izvoli. Ujmo više. Mnogo će mi biti 3-4 koristiti. Neće, neće. Da vidim. Opa, Nadežda, u pitanju njena, jedna je riječ. Budale. Sada, pahulja. Pahuljica. Vidiš da mi je zaboravila, da je kao svoja djeta. Bože, zaboravila sam. Pa eto, vidiš. Evo, kaže, zaboravila, ali tu smo mi da vas pa nije sam jedini, izvini, hvala ti. Sad sam malo utješen. Da vidimo dalje. Da vidimo dalje. Opet moja pesma. Opa, pardon. Branko Babović. Ko je taj? Ali ja. Aha. E, aj sad da vidim. Pa čekaj, ovo je bilo prije. Pa fora je da se ne kaže da je bilo... Jeli? Da. A dobro, ali sad znaju. Sve gotovo, ajmo drugo nešto. Pa ajde drugo. Aj drugo, šta? To smo htjeli foru da napravim. Dobro. Ostao snima, jel? Kako? Snimamo film. Ne, ne. Snimamo film. Joj, Branko Babović, to sam ja, serija je u pitanju. Koliko reći? Ćemo da crpimo. 1, 2, 3, 4, 4 riječi. Miris. Miris, pogođeno. Kiš. Kiše. Druga. Bravo. Balkan. Miris kiše na Balkanu. Bravo, bravo, bravo. Branko, koliko ste izvlačili? Bilo 3 ili 4? Ja sam izvukao 4. A jedna nije prošla. A jedna je bila, da. Jedna je bila, nije bilo... Dobro štampano da se čuje. Ne, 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 nije. Tako, je dobro. Dobro. Eva. U pitanju je Evina serija. 1, 2, 4 riječi. Kako je dobro. Ajde, ajde. Ček, ček. Mogu li tebe da iskoristim? Iskoristim. Ljubav. Ljubav na seoskim. Bravo, bravo. Svaka čast, bravo. Odlično. Dobro, to je to, jel? To je to, izvolite, na mesto, sjajno. Nado, ista meta, isto odstojanje, samo druge fijokice. Ok. 5 i 6. 3, 4, 5. E, sad, nije bukvalno. Mislim, ne znam na što me ovo asocira. Ovde boja, zamislite, boja nek te asocira nešto i opozit toga. Crveno. Nemam pojma. Pesma, ali nije crveno, nego... Svašta, potpuno pozaboravim da što... Šta imam ti svakom, ovo ti pomognem, zamisli se to rogići. Dobro. Šta je to? Nemam pojma. Rogići kad su? Pa šta, džavolčić, šta? Dobro. Suprotno džavola je. Anđeo. Dobro. Što, ne znam. Nemam pojma. Pakao i raj? A, pakao i raj, jao Bože, znači stvarno sam izgubljena. I to si zaboravila da sam? Zaboravila sam, da, to je moja pesma. Ajde, vidimo sledeće, možda imamo više sledeće. A ovo je pahulja, dobro. To je okej, to je... Može da bude pahulja, može da bude i asocijacija nešto nešto. Može da bude asocijacija, ne znam, na Novu godinu, na... Ne, direktna veza s tobom. Zvezda. Dva muzička takmičenja, Pinkove zvezde, aha, Pinkove zvezde, zvezde Granda, da. Lep, lep, i pahulja, lep. Kako se pogubimo, kad se ona radi, to nije dobro. Ajde da vidimo. Ajde da vidim sad šta će ti zvuči. Aha, dobro. Evo je serija u pitanju. Dve reči.
Kopanje, Ašov. Grob. Rupa. Češ da crtaš? Novac. Blago, bogatstvo. Porodično blago. Porodično blago, bravo. Tako je, porodično blago. Dobro je, dobro je, dobro je. A ti krenula da ga vadiš? Pa ja misliš šta, kako drugačije da objasnim blago nego kopam ćup. Šta drugo da radim? Pa jeste to. Pa. Aha, moja pesma. Aha, ajde. Četiri riječi, mogu. Četvrta riječ. Prva riječ. Govor, jezik, usne, priča. To je prva. To, ajmo dalje. Druga idemo. Ja. O meni, priča o meni. Ja pričam. Ja pjevam, ja se družim. Jo. Treća riječ. Nula. Oko, krug. Okolo. Jedno slovo. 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 Znači, priča o ljubavi, priča o drugarije. Evo, uključite se u pogađanje. I ja pokušavam. Priča. Ja. Ti. Mislim, ti u ovom slučaju, ali ja. Kako... Ja, pozitivni. Priča o meni, priča o... Okreni. Priča. Ajmo iz početka. Priča. Tekst, govor, pjeva. Ne, super. Pjesma. Prva reč. Ko? Ko? Ja. O meni. Ja, ti. Oda. O meni. Oda. Priča Oda. O meni. Ljubav. Ajmo četvrta reč. Aj. Ona. O njoj. O njoj. Priča o njoj. Mi o njoj. Bravo! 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 Kako ste ekipa, čoveče? Bravo! A iskreno mislio sam da ćemo ovako u nedogled... Tako ćemo, da. Da. Pa dobro, ne znaju pesmu, da. Ne znaju naziv pesme, pa i zato nije bila asocijacija. Aha, evo, Branko Pavlović, film. Evo je tako lako, mislim da... Šta je u pitanju? Vaš film. Prva riječ. I jedina reč. Strašljen. Upod. Ubice. Ubistvo. Nož. Tako da. Je. Tako je. Aj, kuku, dok se četi, vidio te četi. Pa da. Evin film. U ovaj film volim. Tri reči. Tri riječi. Prva riječ. Anđel. Krila. Na krilima anđela. Eva, vaš film. Ček. Ja sam duduk za to. Prva riječ. Dvoje. Ona i ja. Partneri, par. Muž, žena. Brat, sestra. Ljubite, brat. Udari ga da vidimo šta je. Ne, ni. Pa, ljubavnici, ljubav. A su pogodili treću? Par. Treću je krenuo da pogađa, pa je počeo pa druge reči. Pa imao treći onda. Da? Baš je lako. Treća reč je baš laka. Sve. Anđeo, anđeo, čuvar. Anđeo. Anđeo. To je treća. To je treća. Ček se. Treća reč. Bože, bili kako. Anđeo, pa... Množina. Anđeli. A, mi nismo anđeli. Jo. Eva! Koliko si izlače? Tri ili četiri bilo? Evo ti još jedna za svaki. Sam biraj sve jedna. Evo ne bi. Sviđa ti se kako je da, vas ja. Da, da. Bože. Evo, izaš. Jo, kako uvod objasni. E, u tome je fora. Ajde. Moja pesa. Jedna riječ. Burba, prsten, vjenčanje, razvod, raskid. Pucanje veze. Kuc, kuc, vrata, otvoram vrata. Nema nikog. Izvolite. Da, izvolite u kuću. Možete da ručak, rakiju večeru. Narezala sam upravo malo pršu. Ne se tupala s lukom, ajde.
Dobar dan, kako ste? Evo ja došao, kako ste vi? Jedna reč, bravo, to je to. A vi kako? Uđi, to je uđi slobodno. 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 Bravo. A, to je to. A sad ću pustiti moje drage goste malo da se odmore od igrice i idemo na deo koji se zove Modni žiri. Kao što znate, u protekloj nedelji bilo je puno gradskih događaja, što samim tim znači da su i naše javne ličnosti defilovale u svojim sjajanim ili možda manje sjajanim kombinacijama, a kako su izgledali, reći vam pa ko drugi nego naša draga Marija Vites. Gospođo! Molim vas, ovo šta je, kako ona se... Tebi bih vodio svuda u mrak sa sobom. Jel da, svetim. Znali bi ljudi gde smo, bili bismo na sigurnom. Šta, jesu ovo aktualne sa te neon boje? Pa ja volim, nešto i nisu. Što? Pa ne znam, više sam nešto u bordu i to je malo svedenije, ali ja volim ove drečeve boje mnogo. Ja. Ovo je haljina iz moje nove kolekcije. Dobro. Ovo je muški mantil. Muški mantil iz tvoje kolekcije? Ne. Šal iz čije kolekcije? Drugarove kolekcije. Rukavice? Moje. Kolekcija? Kolekcija. Izreklamirala i druga uzela, ovo sašila, ovo pozajmila. Da. Ali to tako ide? Da, ja volim u njegovom ormaru inače da se oblačim. Pozdravljamo ovom prilikom njegov ormar. A da vidimo kakvi će ormari biti, da li da budu širom otvoreni ili ipak da ih zapečatiramo kada su javne ličnosti u pitanju, da vidimo kako su oni izgledali u nedelji za nam može. Prva javna ličnost, da vidimo ko je spreman da nam se predstavi. Marija Lazić, koleginica, voditelj. Bojana. Bojana Lazić. Okej mi je. Ona generalno uvek okej izgleda. Lepa je, negovana je. Sve što se garderobe tiče, nikad meni to nije nešto preterano stajliš. Dobro. Ali nikad mi nema ni neke greške. Tako da okej mi je i ovo. Svedeno crno, zgodna je, lepo je stoji. Yes. Lepa žena. Mm-hmm. Dobro je. Dobro, posle Bojane da vidimo ko je sledeći. Mićalović, draga. Ovo je stajliš. ovo je stajliš, dobro. Odlično izgleda, mnogo mi se sviđa. Dopada mi se i suknja ili ovo kao iz jednog dela, kao haljina. Ne mogu da procenim, ali odlično u kombinaciji s ovim čizmama. Sve crno, sve kao jednostavno, a nije ni malo jednostavno, odlično izgleda. Mm-hmm. Ja bih voljela da ovo imam u svom ormaru, mnogo mi se sviđa. Pa zvaćemo da vidimo. Da pozajmim i to. U čijem ormaru da uroniš tamo doktorka za ormare. Kombinacija tri. Porovica, Peručica, Kolozeus, Ljuba i Kaća. Da je crna torbica, totalno bi mi sve drugačije izgledalo, jednostavno ništa specijalno. S ovom torbicom je pun pogodak napravila. Aha. Dopada mi se i ovaj animal print, ovaj leopard preko. Super mi ona izgleda, uh-huh. Baš mi se sviđa. Lepa negovana cena. Što se njega tiče, pa ovo je nekako sigurna varijanta za vas muškarce. Znaš, nema ovde puno grešaka. Za moj ukus ja bih voljela da su malo manje napadne ove farmerke. Aha, da nema ovo. Da, da je jednostavan totalno džins, ali opet okej mi je, nisam pala u nesvest. Dobro. To je prosto nešto sigurno gde nema puno grešaka. Dobro, lepo izgleda i on. Fino, da. Dobro. Naredna kombinacija. Milica Todorović. Dopadaju mi se pantalone, ja volim te široke. Ali ovo vidiš kao da je dress code bio black. Aha, i meni se čini. I sve nešto jednostavno. Dopadaju mi se pantalone, kaput kao kaput lep, ne vidim šta je ispod. Ali bi mogla, je li mogla da razbije nečem ovu kombinaciju? Pa razbila je torbicom, odlična mi je ova Bottega. Jeste da je u crnoj boji, ali vidiš kako ima te pletenice i to. I meni to crno, dobro. Meni se dopada. Pa ne fali meni ovde detalja, možda mi fali malo nakita. Neku maramu, eto, ajde šešir. Šešir, zavisi kome kako stoje šeširi, ne možemo to svi da nosimo. Ne. Ja obožavam šešire, nikako mi ne stoje. Isto. Okej mi je. Uh-huh. Dobro. Ništa mi neko do sad nije pogrešio. Pa izvinjavam se, evo imamo i petu kombinaciju, jako ona nije pogrešila. E pa neću onda ovako da si igra. E pa mislim, ajde, kako nam se ovo čini? Sviđa mi se i ovo. Dobro. Ovo je smelija kombinacija. Ovo je smelija kombinacija, ne znam da li je bilo prevruće, pretpostavljam da je u restoranu da je isto ovo nosila, da nije roku preko glave skidala našminkana sa frizurom. Znaš šta bih ja ovde promenila? Ne. Znam šta je htela da postigne i dopada mi se, ali
da je džemper više onako malo šljampaviji, da ima neki render onako pa malo to da visi, pa neka pletenica. Ono kao skupljeno malo. Aha. Znaš da je malo širi, pa tu sam u tom delu da je skupljen, pa neka pletenica na džemperu. Znaš onako da se vidi da je to heklano u kombinaciji sa ovom suknjom i salonkama bi bilo pun pogodak. Kao iz bakljeno gomara. Kao iz bakljeno gomara, upravo to. Dobro. Ja volim da mešam tako stilove, mislim da bi to izgledalo odlično, ali dobro mi je ovo. Dobro. Sviđa mi se sve. I šta ćemo sad? Ne znam, znam šta mi se najviše sviđa. Ajde. Najviše mi se sviđa Mićalovićka. Dobro. Mićalovićeva. Mićalovićeva, još se nije udala, dobro. Šta ti se najmanje sviđa? Pa ne znam, znaš da ne znam šta da ti kažem. Ti odluči. Ajmo Ljubu Peručicu zato što je on jedini muškarac. Među ženama, pa nek se solidariše. Ma nije mi ni on loš, svi su mi dobri. Kako ovo sad neravnopravnost među polovima? Pa dobro, u manjini je. Pa baš zato ga podrži. Da bude džentlmen. Pa podrži ga, pusti ga da on bira da li će bude džentlmen. Vidi ona, muško pa najgore, nemo. Pa jedini je među ženama, zato. Pa niko mi se nije loš obuku, baš si mi težak zadatak sada. Dobro, mi smo poznati po tome da smo jedna pravična emisija nadasve, edukativna, čak i zabavna, tako da... Pravda mora biti zadovoljena. I nemamo. Onda ne možemo da kažem da je Ljuba najloše obučen zato što je muškarac, molim vas. Gledaoci, vi se prekrste koje ne može ništa. Onda ove izvinjam se svi muškarci. E, dobro da ne bude skandal. Ništa, ti si bila lepo obučena, iako si imala muški sako, muški šal i to, a to ti je dobro kad su muškarci. Nego šta. Vidimo se naravno, ne može. A mi se vidimo ovako kad pucam tri puta i nalazim se tu. Hop, hop, hop. Sjajna Marija Vitez, kao i svakog vikenda, proglasila pobednika, ali dobro, nismo imali promašaj ove nedelje, a definitivno je neko ko iz nedelju u nedelju u svojim sjajnim izazovima stavlja javne ličnosti na slatke muke, on je moj pobednik. Maša Kostić, u nastavku gledate sa kim se to družila protekle nedelje. Zdravo svima i dobrodošli u Mašin izazov. Sa nama je danas nova zvezda koju ste upoznali na takmičenju za pesmu Eurovizije, a u pitanju je Kat Dosa. E sad, o njoj ste čitali na društvenim mrežama, mi ćemo videti kako bi izgledalo kada bi ona sama napisala vest o sebi koji će biti objavljen na portalu kurir.rs. Kat, dobrodošla u Mašin izazov. Pre svega, reci mi kako si, da li su se slegli svi utisci od pesme za Euroviziju? Valjamo se našla, Mašo. Super sam, hvala na pitanju. Slegli su utisci i sad sam u zenu. Znači, sada si shvatila šta se sve izdešavalo, ali da li si očekivala kada si se prijavljivala na takmičenje da ćeš u stvari postati ovolika zvezda? Pa ne znam da li sam baš ovolika zvezda, mislim da postoji još prevelik put da bi došla do nečega. Došli smo do dela koji se zove Mašin izazov. Kat će sada napisati tekst o sebi koji će biti objavljen na portalu Kurira. Ona je već nešto ovde pisala. Interesantno da je ona izgleda dovoljno čitala sve šta se piše po portalima, pa je baš vodila računa o svakom momentu u tekstu. Znači, kada je dosta odgovorila takmičenju pesmu za Euroviziju, pa je pojavila neprekodno na našu svetu. Znači, ona u jednoj rečenici objasnila i ko, i ko, i šta, i gde, i zašto, i kako. Katarina je ušla u ispaljenoj majici roze boje sa vidnom flekom. Diva je zapela da je se promeni outfit, iako je kasnila sati po vremena. Pitanje glasi, da li je Slava udarila mladu pevačicu danas na Kuriru? Sada treba kontaktirati mladu pevačicu i videti da li je to istina. Draga Kat Dosa, imam jedno pitanje za tebe. Da li je tebe Slava udarila u glavu nakon takmičenja na PZ-a? Zdravo, imala sam užasan dan, jela sam ćevape iako nisam trebala. I onda sam htjela da operem zube i onda sam se isplakala majicu, izvinjavam se, samo sam htjela da dođem srećena. Znači, ova informacija je tačna. Nažalost, ali nisam diva. Hvala ti, Katarina. Hvala ti na divnom odgovoru. Mi smo kontaktirali mladu zvezdu. Kucaš, mi smo kontaktirali mladu zvezdu i zamolili je da nam da odgovor na pitanje koje zanima naciju. Desio mi se peh. Mali peh. Opet taj peh. Opet. Sad znaš šta je? Da, sad znam šta je. Mali peh. Kada sam jela ćevape. Kada sam jela ćevape.
Evo, mi smo sada ovde napisali tekst, to ješ, nismo mi, nego kad napisala testa, mi smo bili tu samo da podržimo svemu tome. I iskreno, kada si počinjala da pišeš, kao što je Marko na samom početku rekao, vidi se da znaš šta se ovde dešava i kako se radi. Marko, da. Profesionalno mišljenje, kakav je tekst od 0 do 10? Od 0 do 10 neka bude 10 od 10. Kat, reci mi da li ti je ovo bilo uzbudljivo iskustvo? Jeste, baš je bila drugačija i hvala vama na pozivu. Hvala tebi što si se odazvala i za sam kraj moram samo da ti pitam, koga bi ti izazvala na ovaj Mašin izazov? Izazvala bi jednu od mojih najkreativnijih, najzanimljivijih i autentičnih drugarica, Sara Janković, to jest DJ Sara. Ali pre nego što završimo današnju emisiju, moram da pozovem još jednom svog kolega. Evo mene, pored vas. Da li smo svi u kadru, da li se vidimo? Stali smo. Marko, hvala ti. Evo, i ti si bio prvi put danas ovdje kod nas. Ja sam bio prvi put u vašem izazovu i ja se nadam da ću biti još nekoliko puta. Bilo mi je sjajno i hvala Keta što si mi dala tu mogućnost da imam osjećaj ono urednika. Znaš da ja tu sad ispravim nečije tekstove, da ja vodim računa šta ko piše. Tako da, eto, ja da čekam da ovo svi vide i da postanemo viralni ako ništa drugo. Pa, najmanju ruku. Najmanju ruku, najlaganije. Ljudi, hvala vam. Hvala vam. Vidimo se onda neki sledeći put. Dogovoreno. Dragi moji gosti, stigli smo do kraja našeg druženja. Kako vam je kad bilo? Jel vas nisam previše maltretirao? Ne, meni je bilo divno. A sad na kraju sam se setila Zorana Radmilovića, koji je sa mnom studirao ili sam ja studirala s njim. A svi znamo da je bio iz Zaječara i on nije mogao ni na šta normalno da odgovori. I kad bi ga pitali kako si Zorane, on bi rekao, pa ne mogu da te obradujem, dobro sam. Da, on je govorio. Dobro je da kaže, ja čovjeka kad otjeram u materinu, veli, ja se staram da do tamo bezbjedno stigne. I sigurno. Toliko voli, vodi brigu čovjeka. Jasno, kako volim ne. Volim te lijepo. Dobro, hvala ti na emisiji, mislim, ovo fino, ništa nismo planirali, sve je lijepo. Planova nekih, ja Bog zna, sad nema. Trenutno sušimo nešto su mi pali u vodu. Aha, pa mora, da. Tako da, uglavnom pozdrav svima, hvala ti na pozivu. Hvala, živa sam. Nadaš da držim palčeve da pesme koje budeš objavljala da prođu baš onako kako ti želiš. Hvala ti puno i hvala ti. Da bude hit, da svi pevaju. Hvala, da, najlepše. Da. Onda, pa, napravili smo onako pravu bojemsku pesmu, onako kako su se ranije pesme pravile. Sjajno. Tako da, mislim, već je došlo do publike. A, hvala i vama puno na gledanju. Nadam se da ste uživali u emisiji. Mi se vidimo ponovo za nedelju dana. A do tada, naravno, osim to, znaš program. Prijetno.